I poslije me ljudi, ja vas ponovno u ovoj epizodi, ja sam Lucky HD i mi smo imali danas da snimamo Skywars na Starmacraftu, znači kako se zove na Surfcraftu, nešto mnogo laga, pa ne znam, još mi laga i kad igram, još kad bi uzeo da snimam, znači lagalo bi strašno, tako da neću snimati, neću uopće snimati izvinite, me imam kraće zvučnici, znači, tako da neću uopće snimati na onaj, kako se zvalo, na Starcraftu, tako da ću sad malo snimati na Starmacraftu. I kako sve, ja sad samo morate nešto pogledati, ja se izvinjavam na ovome, da vidim samo da se čujem, da čujem se. Izvinite ako ovo malo smetalo, znači ajmo sad ovako. Vreme je da igramo ovu mapu. Relativno volim, ajde kažemo, tako da bit će super. Izvinite, stvarno mi začeđao na ovome. Inače da, ja sam malo preklađen. Inače, on je naš klip što se tiče torrenta. Naš klip što se tiče torrenta je prešao, kako se zove, prešao je 100 pregleda i imamo 15 lajkova na tom klipu, tako da hvala vam, eto, bar na tome, ako da mogu da vam se zahvalim. Znam da to nije neki baš veliki uspjeh odnosno na ove veći youtubere, ali za mene je to nekakav uspjeh, znači aj sad probamo ovom ovdje. Ne, ajde. Ok ljudi, fail. Ja se opet sramotim, ali nema veze, ajde. Ovo sad strašno krči, tako da meni je jako žao zbog toga. Rešit ću najvjerovatnije to do sljedeće epizode. Inače, ja kad se mnogo derem, onda još i pišti, tako da ne smijem da se derem kao što se obično, što nemam ja baš neki posebno snažan mikrofon. Ok. Ajde pokupimo sve ovo. Ja se nadam da ova sad partija neće, opet imamo enchantment zlatnu jabuku, što je sjajno, baš tako sjajno. Opet imamo jedan roko i opet smo u istoj situaciji kao prošli put. Ne. Uništavaju me ljudi, ne znam stvarno šta mi je. Onako stvarno mi je žao, ajde još malo ćemo da igramo. Brate, da bar napravim nešto. Izvinite ljudi. Znači, aj barem nešto da napravimo, znači da ne bude Lucky nubara. Ajde probamo nešto napravimo. Napravimo barem 2-3 kila, da dođemo do nečega. Ajde brate, pusti me, snimam klip. Čoveč. Ajde, može sve. Tako da, ajmo, opa. Ekstra, opa, da imamo još nešto, ali nemamo ender oko. Tako će ovo biti mnogo zajebano. Ne treba i meso, što će i meso, opa, ovo je sad rizično, ovo je veoma rizično. Ali, ko ne reskira, taj ne dobija. Ajde probamo ovo na brzaka, dođemo do centra. Izvinite ljudi, samo moment, šta je? Pa uđi u sobu. Čekaj sad. Vidite vi ljudi, pa jednostavno nema šanse da ja. Ej, sad mi još lago je. Još sam noob, pa nema šanse da ja normalno snimim klip, pa tu nema nikakve šanse da ja mogu ko čovjek lepo još sad i raspust, pa lepo sednem i snimim klip. Znači to je nemoguća misija za mene. Da me zjebava što ovdje imamo samo ovo. Ok, grmač. Oj. Neko se ti pijao. Fuck. Op, to, tako se to radi. Mogu sam ovo možda malo i bolje da odradim.
Ne, nemoj me zajeba. Ljudi. Ljudi. To su ti moji skillovi, znači, super. Ajde, daj mi kapu, brate. Vidi ovo. Vidi. Možda se, ikako šanse dobijem kapu, brate. Znači, ljudi, baš sam se dobro. Sjajno sam ovo odradio. Protection 1, sjajno. Pa da nisam pojao onu zlatnu jabuku, znači vidjeli ste, malo mi falilo da me ubije. Tako da... Da nisam imao zlatnu jabuku... Čkobi. Znači ja se jedan zbog kojih sam malih legova. Aha, misliš... Au, ima luk sa power 1. Ba mi se meni tako čini. Ajde, pogodi ga u ruku, pogodi ga! Jao, ladno ga promašujem. Pogodio sam ga. Padni, Mislim da je tamo lik posljednji, tako da mogli smo lagano da pobedimo. Znači, se potrudimo, ne. Dakle, ljudi, na veze, dobro smo odigrali ovu posljednju partiju, imali smo 2 kila, to je bilo sve, znači, što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali i mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ćao!